Dobro večer svima. Emisija Sportski život gdje ćemo obrađivati teme o svim sportistima i znamenitim ličnostima Smederevske Palanke i okoline, o ljudima koji su uspjeli u sportu i ostvarili se kao sportski radnici. Jedan od njih je gospodin koji je sa nama večeras, relativno nepoznat u našim krajevima, a izuzetno uspješan i u inostranstvu i u našoj zemlji. Gospodin Radoslav Gavrilović, sportski menadžer. Rade, dobroveče i dobro nam došli u Global TV Srbija. Dobroveče, dobro staš. Hteo sam samo da kažem hvala puno za poziv. Ovo je moj prvi nastup. Uvek sam odbijao i mnogo mi je drago zato što ste Palančani i naši ljudi i volio bi da i želja mi je da otvorim dušu mog menadžerskog puta, to je sportske strane. I prvi put, ponavljam, prvi put da se uopšte u javnost pojavljujem što tiče menadžerstva. Rade, hvala puno što ste naš gost. Ne bi bilo loše da objasnimo našim ljudima ovde koji vas definitivno ne znaju, s obzirom koliko vas znaju u inostranstvu, ko je Radoslav Gavrilović, koji su njegovi početci, gde je rođen i njegovo odrastanje u ovom našem kraju. Mama mi je iz Topole, ja sam tu i rođen u selu Krćevcu, opština Topola, otac mi je Palančanin, odrastao sam u Palanci i od malena, od malih nogu sam zavolio taj fudbal, igrao sam u tadašnjoj Mladost Goši. Trener Bolesnikov je bio. Trener Bolesnikov je bio, tačno. Možda ovi koji se bave fudbalom ili znaju možda te generacije, to je Crnjaković i naš iz naselja dole Loka, to je ta generacija, da kažem ti, ili moja generacija koji su malo skakali u to vreme. Posle sam otišao za Beograd zbog škole. Da kažemo Hajduk sa Liona, tako? Hajduk sa Liona sam, da. To je bio klub srednje klase, da kažem, nije neko zvučno ime, ali druga liga je u to vreme, ja sam tad o mladincima igrao u Hajduku. Išao sam u školu, nisam bio neki vrhunski igrač, ali sam voleo fudbal i bio sam jako uporan, kako sam inače u životu uporan. Rade, reci mi, kada sad pomenemo trenera Bolesnikova, vaš odnos prema njemu kao igrača, kakav je bio tada odnos između igrača i trenera, koliki je respekt bio i kako se odvijao trening u to vreme u tadašnjoj Jugoslaviji? Pa to je neuporedivo, danas postoji naravno, ali je bio toliki autoritet da smo mi svi stojali maltene mirno, bez ikakve neke kritike ili nekog dranja ili tako dalje, znali smo odnos trenera i igrača i to smo poštovali. A recite mi ovako, da li se tadašnji način treniranja razlikuje od današnjeg? Koliko je napredovao fudbal od tada do danas? Pa to je sve u svoje vreme, ne može da uporedimo. Fudbal nekadašnji i danas je ogromna razlika, danas je mnogo veći tempo, svašta nešto ima novog, nove metode i tako dalje. Dosta je brži fudbal danas nego u ono vreme. Iz tog vremena je od tih svih poznatih igrača koji su obeležili neku karijeru i neki fudbalski život u Palanci, ko je dogurao u to vreme na neki viši nivo? Palanka je malo mesto, ali jako sportski grad bio od uvek, ne samo u fudbalu, nego i u mnogim drugim sportovima. Ako pričamo sad o fudbalu, pošto je to moja tema, bilo je tu dosta dobrih igrača. Naravno, Perica Ognjenović je broj 1, jer ne znam da će ikad neko igrati u Realu ili u Zvezdi. Ajde u Zvezdi možda, ali u Realu teško. To je ubedljivo najveći uspeh našeg Palančina, jednog fudbalera, Perica Ognjenović. Naravno, bilo je posle toga još Zdenko Muf, Srba Nikolić, Gaja Torudija, Lazić i tako dalje. Bilo je dosta igrača, ali ako pričamo o nekom top nivou, Perica Ognjenović, naravno, broj 1. Bravo. Sa 16 godina odlazite u Beograd, Hajduk sa Liona, i posle toga sa nepunih 18 godina se selite u Nemačku. Odlazite i igrate za Osnabrück.
Da, otišao sam u Osnabrück zato što je moj otac živio u Osnabrücku i tako dalje. Išao sam tamo neki probni trening, to je trećerazredni klub bio, to je 3. liga Nemačke. Išao sam na neku probu, ja nisam ni hteo da igram fudbal jer mislio sam da neću uspeti, međutim, otišao sam na probu, oni su mi dali 3 godine ugovor i ja sam ostao u tom Osnabrücku. Ali sam se bacio odmah, jako rano oženio i bacio sam na drugi biznis. Jeste promenili biznis, ali ste bili pre toga i u Gütersloh. Igrali ste i tamo neko kratko vreme. Koja je razlika bila u Nemačkoj, 3. liga Nemačke i 3. liga tadašnje Jugoslavije? Da li je to moglo da se poredi u to vreme ili ne? Pa u to vreme stare Jugoslavije je bila jaka liga. Ne mogu da kažem, mislim, odnos 3. lige naše ili 2. lige naše i 3. lige Nemačke, to je otprilike to u bivšoj Jugoslaviji ako pričamo. Ne od sadašnjoj Srbiji, nego bivšoj Jugoslaviji bila jako kvalitetna liga, jer mislim da je u to vreme u bivšoj Jugoslaviji 2. liga jača bila nego sada, sem možda 2-3 kluba, Zvezde, Partizan ili Čukaričko ili šta znam, eto ta 3-4 kluba, da je 2. liga mnogo jača bila nego danas sad Superliga naša ili 1. liga. Kad ste shvatili da niste igrač vrhunskih kvaliteta, prelazite u neku drugu branšu. Koja je branša u pitanju? Ja sam hteo da se bavim fudbalom i mislio sam da ću uspeti u fudbalu, međutim nisam imao tog kvaliteta da bi, mnogo sam se rano oženio sa 20 godina, moja bivša supruga i ja smo dobili ćerku, pa posle sina, znači od fudbala nisam mogao da živim u to vreme i onda sam Postajete običan radnik u Nemačkoj. Da, otvorili smo moja supruga i ja salon za lepotu, pedikiri, manikiri, solarim i tako dalje u mestu Gütersloh gde sam inače igrao i dalje fudbal, ali fudbal to je bio amaterski fudbal više, kao što rekao nisam mogao da živim od fudbala, to je s familiju da... Kako ste održavali kontakt onda sa fudbalerima? Pa, pošto je taj naš salon bio izuzetno lep, ja sam uvek u životu tendirao da sve što radim da to bude maksimalno korektno i na nivou. Svi ti igrači iz tog kluba Gütersloh koja je u to vreme bila u drugoj Bundeslizi, dolazili su žene, fudbaleri, funkcioneri u taj naš salon i voleo sam fudbal naravno i koji dan danas ga volim i slučajno me je pitao taj sportski direktor da li znam možda nekog igrača, njima je falio neki igrač da bi oni možda i ušli u tu prvu Bundesligu. To je u stvari neki početak menadžerske karijere koji niste ni planirali uopšte. Ja nisam ni bio svestan, nisam ni imao u planu da se bavim menadžerstvom, igrao sam fudbal rekreativno, jer kažem bavio sam se drugim biznisom, ali pošto me taj čovjek zamolio, to je postao i neki moj prijatelj posle toga, a voleo sam taj grad i taj klub jer sam tu igrao isto i tu i živeo i imao taj salon. Pitao me da li slučajno znam nekog levog beka, ta pozicija mi je falila i tako dalje. Ja sam pozvao neke par prijatelje i doveo sam igrača iz bivše Jugoslavije, tog levog beka. Ako nije tajna, koji je bio prvi ugovor koji ste vi napravili ili prvi transfer koji ste napravili? Pa kao što rekao, ja nisam se ni pomišljao da se bavim menadžerstvom, to je sasvim spontano ili slučajno bilo, pitao me da li imam tog levog beka, ja sam pozvao neke ljude, kao što rekao, i uspeo sam da nađem to nekog levog beka, čisto da pomognem to klubu, ne da bi se bavio menadžerstvom, međutim, taj igrač je toliko bio zaslužan i klub je toliko bio presrećan, ispunio sve te kvalitete, oni su mi platili neki 20.000 maraka u to vreme. To je u stvari prvi dobitak od tog posla. Ja nisam ni računao na te pare i tako dalje. Ja sam učinio tom fudbalu i tom gradu zato što volim i tu živim. Imao sam taj svoj biznis. Osjećam se kao da sam jednostavno da pomognem tom klubu i tako dalje. Međutim, došao je gospodin, taj sportski direktor koji je uzeo tog igrača i bili su prezadovoljni i doneo mi u koverti 20.000 maraka. Što je u to vreme bila... Da, to je 1985. godine bilo. Ko je na vašu karijeru, na taj početak menadžerski, ko je najviše uticao i ko vam je davao savete, kako ste uopšte ušli u menadžerske vode?
Pa kao što rekao, to je bio taj prvi transfer nesvesnog upoznavanja menadžerskog biznisa i tako dalje. Ja sam vidio da tu imam i dobro oko i pošto sam znao o fudbalu dosta, i dobio sam ti 20.000 maraka, tako da bi to mnogo imponovalo da pojurim još druge neke igrače i da ponudim tom istom klubu. Doveo sam još 2 druga igrača, nekog Makedonca Božinova koji je bio vrhunski špic, oni platili su mi posle 30.000 maraka, ja sam to shvatio već ozbiljnije da ja to mogu da radim, da ja to znam da radim i da mi se usladilo jednostavno, jer su lepe pare bile, pogotovo 20-30.000 maraka, 85. to je bilo mnogo para. Da li ste imali pomoć od naših ljudi koji su već bili u fudbalu ili ne u to vreme, na početku? Ne, nisam imao kontakte ni sa menadžerima, ni sa ljudima nekim iz Srbije, čisto zato što nisam bio u tim vodama, menadžerskim vodama, nego jednostavno zvao sam neke ljude koji su bili bivši igrači i tako dalje i oni su mi preporučili te igrače, to je... Rade, da li možete da nam objasnite ko je Hans Hegele? Hans Hegele i kako ste vi uopšte stupili u kontakt sa čovjekom koji je u to vreme jedan bio možda od najvećih nemačkih agenata? Fudbalskih agenata. Da. Ja ću da se vratim na Hans Hegele, to je jedan čovjek koji je, nažalost nije više živ, preminuo je, najveći menadžer svih vremena Nemačke. Objasnit ću vam malo kasnije posle o kom se čovjeku radi, ali mi je mnogo interesantna priča kako sam došao do tog čovjeka. Ja sam doveo 2 igrača, jednog Poljaka i Slovaka u LR Alen klub druge Bundeslige, a poslije ćemo da se nadovežemo ko je taj klub i ko je sve igrao od naših igrača u tom klubu. Doveo sam 2 igrača na probu. I kao što je normalno, treba čovjek da pošalje CV, u to vreme nije bilo ni Whatsappa, ni tako dalje, nego... Da, to je baš pitanje. Kako sad vi imate jednog igrača, kako ide taj postupak gde vi tog igrača nudite nekom klubu, na koji način ga nudite, koga kontaktirate, kako završavate taj neki prvi kontakt? Fudbal je jedna alatka za... Kroz fudbal se nenormalno mnogo ljudi upozna u životu iz raznoraznih branši. Tako je bilo i kako sam ja došao do tih igrača ili do tih ljudi. Preko fudbala, fudbal je mehanizam čudo za jedna čudna stvar, neverovatna stvar koliko je za upoznavanje raznoraznih ljudi iz celog sveta. Možda ćemo, ili imat ćemo vremena pa ćemo kasnije o tome. Ja sam dobio kontakt od tog trenera u tom LR Alenu, u tom klubu druge Bundeslige. Ponudio sam, napravio sam lepo i štampao CV na A4 formatu, o kojim igračima se radi, koju pozicija godište. Tada nije postojao Transfermarkt i nije bilo dostupno pogledati kakve karakteristike ima igrač negde na internetu, bilo gde. Nije, postojala je pošta ili faks u to vreme. Ja sam poslao faksom tom treneru, Uwe Polda se zvao i tako dalje, jedan jako poznat i jako veliki stručnjak. Poslao sam mu CV od ta 2 igrača, od tog Poljaku i Slovaku, da bio sam prezahvalan da uopšte da ih pozove na probu. Igrači su došli, ja sam se pojavio naravno isto sa igračima, oni su odradili trening vrhunski i bile neke trening utakmica, razumeo sam se dosta u fudbal, tako da sam video da su jednostavno perfektno odradili. Taj trener me je pozvao u kabinu posle treninga i uzeo ona 2 papira formata A4, njihov CV što sam mu ja dostavio, i čito i tako dalje, i onda je počeo da mi priča kako je njihova omiljena hrana pomfrit i hamburger. Ja sam bio jako besan, jer ja znam da to nisam napisao, međutim on... To je pisalo On je čito, uzeo u ruke onaj papir i CV i pročito je igra levog beka, štopera, nebitno, igrao je tamo i tamo u tom i tom klubu, sve je u redu kako piše u CV-u, i onda na kraju mi kaže omiljena hrana da jede pomfrit i hamburger. To je za sportiste ili fudbalere neshvatljivo. Ja znam da ja to nisam napisao, malo sam
bio i ljut i tako dalje, dok nisam ni znao da je to provokacija jednostavno bila. On je nastavio i dalje, da li je to moguće da ti igrači ti se tako hrane i tako dalje. U stvari, ja sam tek posle ukapirao da je on mene hteo da provocira, ali da se više šali sa mnom, takav je bio lik, ali on je to dosta ozbiljno pričao, a ja sam to jako dobro i ozbiljno shvatio. Ja sam mu oteo onaj papir iz ruke i rekao sam, znate šta, ja moje igrače vodim u drugi klub, ja to nisam u životu napisao, uzeo sam onaj papir, izašao iz slačionice. Proradio je srpski inat i tako dalje. Tu su sedela dva gospodina koje ja nisam znao koji su to ljudi, mislio sam da su neki funkcioneri iz kluba, u stvari to je bio predsjednik i vlasnik tog kluba, Helmut Špiker, i sedeo je jedan malo stariji gospodin, isto u kancelariji ili u kabini. Ja sam jednostavno se zahvalio, uzeo sam one papire, CV, one 2 papira, zatvorio vrata i otišao. Za mnom su potrčali neki ljudi, obezbeđenje ili šta je bilo i tako dalje, da me vrati, da mi objasne da je to šala bila, jer ja sam vidio da su ti momci odradili vrhunski trening i vrhunsku tu utakmicu, a to nisam napisao i nisam dao do sebe, a to je naš srpski taj inat i tako dalje, ali sa pravom. I oni su me vratili posle i počeli su da se smeju i tako dalje, i od tog dana je postao toliko prijateljstvo. Ta 2 igrača su posle odigrali 2,5 godine tu, prodali su i u Hamburg, jedan otišao za Stuttgart, jedan za Hamburg, uzeli su i para, i taj vlasnik klub je posle postao i moj kum i tako dalje, ali sedeo u toj kabini isto i taj Hans Egele, koji je čuto, ja nisam ni znao ko je taj čovjek, čuo sam o njemu mnogo i svi smo mi mladi ti menadžeri koji su početnici želi uopšte da upoznaju to čovjek, da ga vide. Da dođete u kontakt sa njim. Jeste, to je njega imponovalo. Posle jedno mesec dana na nekoj utakmici u Armeniji u Bielefeldu, sedeli smo u nekoj loži i posle te utakmice taj čovjek prišao meni i rekao je svaka čast za onaj tvoj gest što si se postavio, jer kaže ja sam gledao trening, tvoji igrači su bili vrhunski, i ispalo je spontano, pitao me čovjek, taj veliki menadžer Hans Egele, da li bih ja bio za saradnju da radim kod njega. Naravno, ne da bi bio za saradnju, nego nisam mogao uopšte da verujem da... Bila je čast da čast mi je bila da ga vidim uopšte uživo, tako čovjeka i tako dalje. Eto, to je jedna početna moja karijera, ozbiljna menadžerska karijera. Radio sam za tog gospodina 28 godina. 28 godina prijateljstva, on je čak i dolazio u Smederevsku Palanku kod vas kući. Dolazio više puta u Smederevsku Palanku, išli smo zajedno po Bosni, svuda redom i tako dalje, ali mi je otvarao vrata i učio, to je bio odnos sin-otac, nije bio poslodavac-radnik i tako dalje. Rade, pošto vas ljudi ovde definitivno ne poznaju, i ja sam imao čast da vas upoznam pre godinu dana, ljudi ne znaju uopšte da ste vi u jednom trenutku dovodili Vladimira Jugovića i dovodili ste strance ovde koji su dolazili u Palanku, igrali fudbal sa vama, i vi nikada niste ni davali nikakav intervju, ni za koga. Ovo je verovatno prvi intervju koji vi dajete i pričate o sebi, o svom nekom životu, a cilj ovoga svega je da neki naši mladi ljudi ovde vide da može da se napravi uspeh, bez obzira odakle dolazite. Znači, ako veruješ u sebe, možeš, i vi ste u toj Nemačkoj napravili izuzetnu karijeru, izuzetno ime imate. Ono što smo mi pokušavali da nađemo vama na internetu i sve, kazuje da ste jedan od ljudi koji su poverljivi i koji su tamo značili u nekom trenutku veoma mnogo. Pored Nemačke radili ste Holandiju. Kakve kontakte i kakva je razlika između Holanđana i Nemaca, s obzirom da znamo kakav je mentalitet Nemaca, da su hladni, da su disciplinovani, a na drugoj strani Holanđani su veoma vispreni i pametni ljudi i više su otvoreni za druženje. Kakva je saradnja sa Holanđanima, kakva sa Nemcima? Pa Nemci su, kao što ste rekli, Nemci su jako disciplinovani, to je nacija, radna nacija, ne znam da li znate, ali to je tako i u fudbalu, kao i što su bili u ratu.
kad je Hitler izgubio rat, sad da ne preskačemo temu, držali su puške, to je jednostavno disciplinovana radna nacija. Bacili su puške, izgubili su rat, oni su odmah uzeli lopate da grade Berlin i tako dalje. To je takva nacija, tako i u fudbalu. Jako disciplinovana, radna, vredna nacija i tako dalje. Holanđi su malo puštenije, liga je malo drugačija, i ja sam imao čast opet preko tog mog mentora Hansa Igele da upoznam neke Holanđane i shvatio sam da je holandska liga jako dobra za naše mlade igrače. Tamo je, koliko se ja sećam, bili ste i vezani, to ćemo posle pričati, o poslovima sa Ajaxom. Velibor Vasović je bio jedan od naših legendi koja je igrala u Ajaxu i malte ne bio čovjek koji je obožavan do kraja života tamo. Kažite mi, kad odete u jedan klub, kako izgleda potpisivanje ugovora između vas, kluba i igrača, kako ste vi zaštićeni kao menadžer, a kako je zaštićen igrač? Pa tu, da kažem, postoje pravila neka, ali sve to poverenje, više poverenje, kontakt, poverenje, kao i u svim drugim branšama ili poslu. Vi tamo imate kontakt, recimo, predsjednik kluba, trener kluba, nekoga imate, ko vam pomaže da uđete sa svojim igračem u klub? Pa opet se vraćam na to gospodine Hansa Igele, kažem, otvorio mi je mnoga vrata i po Nemačkoj, po Holandiji, naravno to mora posle da se opravda kroz znanje, poštenje, upornost i tako dalje. Ja sam to sve naučio, video i edukovao se i dalje. Imam i trenersku školu završenu, ne da bi bio trener, ja nisam nikad želeo da budem trener, niti hoću, niti mogu, jer ja sam hteo da se edukujem da bi znao kao menadžer i ovu drugu stranu, trenersku stranu da gledam. A kontakti su, kažem, preko fudbala. Fudbal je jedan ozbiljan mehanizam za stvaranje kontakta i tako dalje. I kad čovjek uđe u taj svet, ako radi pošteno sa kvalitetnim igračima, po automatizmu se otvaraju vrata. Kako vi znate ko je talentovan? Kako pronalazite tog talenta? Gde je sad, recimo, zainteresovani ste za jednu poziciju u timu, kako dolazite do toga? Da li imate saradnju sa nekim trenerom koji vam kaže o psihofizičkom stanju nekog sportiste ili vi to odlazite ili putujete non stop da gledate da li je on sad spreman, da li nije spreman, da li je igrač tog kvaliteta koji vama treba ili to sve ide na reč? Pa ne, gleda se naravno više puta. Dešavalo se da sam ja bio ubeđen, recimo, da je to kvalitetan igrač, pa pozovem skaute iz nekih klubova da pogledaju oni, pa mu bude loš dan, pa i tako dalje. Znači, treba pogledati igrača više puta. Znači, ne preko preporuke, naravno, to je prvi korak, ali da bi se ustanovilo da li je to stvarno to, za koji nivo, šta mu fali, šta ima dobro u njemu, šta ima loše, da li može da se ispravi i tako dalje, treba vidjeti igrača bar najmanje 3 puta, 3 do 4 puta. Znači, da li roditelji pomažu ili odmažu prilikom poslovnog kontakta sa igračem? Pa svaki roditelj svom detetu najviše voli i bi želeo da uspe i tako dalje. Ja sam roditelj 2 dece, moj sin je isto igrao fudbal, leva noga, lepo građen i tako dalje, ali nije imao brzinu, ja sam mu rekao da naravno da igra fudbal. Rođenom sinu ste rekli? Rođenom sinu sam rekao, ali nije imao brzinu da bi bio taj za neki top nivo i tako dalje. Roditelji su u mnogim slučajevima neprijatelji deci. Pogotovo u današnje vreme svi misle da je svoj sin najbolji, da je već Maradona, Ronaldo i tako dalje, zato što gledaju kroz novac. Treba imati strpljenje, ne kažem ja da su svi, čas izuzecima, postoji i takvih ljudi, roditelji, ali roditelji znaju da budu dosta pritisak deci i negativna strana. Kako ispeglate tu situaciju onda između roditelja i deteta? Pa ispeglati, sve se svodi, ako malo pre ste me pitali kako gledam igrače, kako procenjujem i tako dalje. Za mene je faktor broj 1 karakter. Polazi se od karaktera. Ako je familija, odgajanje,
karakter igrača i roditelja dobar, to je već više od 50% zagarantovano uspeha. Ili lošim karakterom zagarantovani neuspeh. Posle se gleda u današnje vreme kao fudbal nije isto kao nekad kad sam ja igrao ili Beckenbauer i tako dalje, ili mnogi drugi vrhunski fudbaleri, je tempo bio mnogo sporiji i znači fudbal se promenio, dinamika, brzina i tako dalje. Znači drugi faktor za uspeh je brzina. Opet se vraća karakter broj 1, brzina broj 2, to je više od 60-70% za jedan dobar uspeh. Roditelje treba pokušati da se odstrane i da izaberu nekog menadžera, jer treba današnje vreme, znači ne može bez menadžera ništa, ne može da bude roditelj i trener i sudija i menadžer i tako dalje. Dobro, imamo primere gde je recimo Mesiju, koliko se sećam, Messi ima iz familije, otac mu je menadžer, onda ko je još bio od tih igrača koji je imao, čak je jedan nemački igrač imao svoju ženu koja mu je Gabi, koja je bila menadžer svom mužu. Pa ima takvi slučajevi i tako dalje, ali dobro, Messi je bio otac menadžer posle. U početku ne. U početku ne. Svi znaju posle da budu menadžeri kad se igrači ostvari i tako dalje. Imao sam ja iz svojih primjera, posle su postali brat, stric i tako dalje, preuzeli igrače, ali kad je bilo najgore i najteže pronaći igrača, no-name igrača, usmeri ga pravim putem, stepenik po stepenik i tako dalje, mora da ima igrač i trebao bi da ima svaki igrač nekog ozbiljnog menadžera i tako dalje. Kroz neko istraživanje, sad mi smo češljali nešto da pronađemo, da bi neka pitanja bila zanimljiva. Jedan od prvih menadžera u Evropi je bio Luigi Peronas. Iz 1954. čovjek je tada dobio tu licencu menadžersku. Sada su to posrednici, više nisu menadžeri nego posrednici. Pa onda imamo Mino Raiolu, pa imamo Jonathana Barneta i sad različite su i zarade tih ljudi, gde se pominje da je recimo taj Luigi Peronas prvi transfer napravio sa 65.000 funti, posle toga 100.000 funti, a danas imamo recimo Mino Raiola koji preko 60 miliona inkasira godišnje, Jonathan Barnett 114 miliona i imamo portugalskog menadžera, pomozite mi, Mendez, je tako? Jorge Mendez, da. Koji inkasira preko 100 miliona isto. On je menadžer je od ovog trenera, kako se zove, sad da mogu da setim što je Mendez je Mourinho. Da. I sad imamo naše menadžere. Kakav je položaj tih naših menadžera u svetu i koliko se vi kotirate kao, recimo, ajde sad uzimamo naše srpske menadžere iz bivše Juge, nebitno, kako se vi kotirate u Evropi, koju snagu imate i da li se okreće ista količina novca kao i kod ovih vrhunskih? Ako pričamo sad o inostranim menadžerima, vi ste nabrali par imena, to su neverovatno jaka imena i velike imena i tako dalje. Ako uporedimo Nemačku, kažem opet taj Hans Egel je moj mentor i moj takozvani drugi otac, je jedan od najvećih menadžera svih vremena. Što tiče naših menadžera, nekad je bilo 3-4 ozbiljna menadžera, Zoran Stojadinović, Zoran Vekić, Ranko Stojić možda i tako dalje, i to je to bilo. Posle se pojavilo još par drugih, da ne spominjem sad imena. Ja ne bih da se krijem iza tih menadžera naših srpskih, neću sad da kažem, nikad nisam hteo da se eksponiram i tako dalje, ovo je prvi put za Global TV Srbija da javno pričam, nikad nisam hteo, ali da ne budem arogantan i prepotentan, pošto sam godinama bio sam u pozadini, od svih tih naših menadžera mislim da sam tu među 2-3 najjača. S obzirom da u Srbiji ima 116 registrovanih menadžera, a u Nemačkoj 1256, čini mi se, da li ste registrovani u Srbiji ili u Nemačkoj?
Ja sam polagao licencu u Nemačkoj. U to vreme moje morao si da ideš svake godine na ponovu edukaciju i tako dalje. Morali smo 350.000 franaka da stavljamo u Švajcarsku kao depozit. Danas može maltene svaka konobarica ili kuvarica da bude menadžer. Znači, ko ima kontakt, on može da posreduje, ili ako je ko ima igrača. A sada ima više menadžera nego igrača, ali to je, mislim, to toliko nije bitno. Bitni su kontakti i poverenje, odnos prema menadžeru i klubu. I znanje, naravno. Jeste li mogli nekad da se složite, tipa srpski menadžeri da naprave nešto zajednički, da naprave neki projekat gde bi to neko srpsko menadžerstvo došlo do izražaja u Evropi? Mi smo imali jednu jako dobru ideju. Bilo nas je šestorica menadžera, svi smo iz Srbije, jedan je bio iz Bosne, Kodro, on je inače u Španiji. Mi smo hteli smo napravimo jedno udruženje, naš 6 menadžera, jedan je bio zadužen za Rusiju, jedan za Španiju, Italiju, za Englesku, ja za Nemačku, Holandiju. To je bila jako lepa priča i družili smo se i bili smo i dobri prijatelji, znači ne konkurencija, nego svako ima svoj sektor koji je radio. Jeste, svako ima svoj sektor koji je radio, ali smo hteli da napravimo jedan pool ili jedno udruženje na šestorice i da zatvorimo, što kaže, celu Evropu. Nažalost, to nije oživelo zbog nekih drugih razloga, ne zbog nas, nego ne bih sad u ovom momentu da pričam. Družimo se mi i dan danas i poštujemo jedno drugo i sarađujemo i tako dalje. A cilj je bio taj, lupam, ako ja nemam igrača iz Nemačke, nazovem Kodru iz Španije, ovo mi pošalje igrača za transfer za Nemačku ili obrnuto. Da se zatvori priča. Da se zatvori priča, da. Reći ćemo sad, vi ste čovek koji je, to ćete nam objasniti, pošto to nismo mogli da nađemo nigde. Radi se o jednom našem igraču koji je potekao u Vojvodini i koji je bio nenormalno veliki talenat. Preko vaših veza gospodin Dušan Tadić prelazi iz Vojvodine u Ajax. Ako se ne varam, ispravite me ako sam pogrešio negde. Pa, Dušan Tadić nije on jedini. Ja bih hteo da malo se vratimo unazad pre Tadića i tako dalje. Prvi no-name igrač, da kažem, ako pričamo o holandskom tržištu. O holandskom tržištu. Odveo sam isto apsolutno no-name igrača, Tim Matersa iz jednog malog kluba Gorice, koji nije bio ni reprezentativac, igra u toj Gorici, znači nije igrao ni u Mariboru, ni u Ljubljani. Kako ste došli do njega? Pa došao sam preko neke preporuke opet od nekog igrača koji je završio karijeru tu iz Gorice. On mi je rekao da odem da pogledam tog klinca. Ja sam išao 2-3 puta, kao što rekao, treba vidjeti igrača najmanje 2-3-4 puta. Meni se izuzetno svideo. Mlad je igrač bio nepunih 19 godina, 18 godina i nešto. I ja sam posle uključio te Holanđane, skaute, sportske direktore da dođu u Goricu, oni su ga pogledali, potvrdilo se to što sam i ja predložio, kvalitetom i tako dalje, oni su ga kupili, taj igrač je posle igrao u PSV, postao slovenački reprezentativac, čak je i, koliko se sećam, dao u sred Beograda protiv Srbije, dao go kad je Slovenija pobedila. Znači, zaslužni ste za pobjedu u Sloveniji. Šalim se. Kako dolazite onda do kontakta sa Tadićem? Pošto je on sada definitivno zvezda broj 1 u Holandiji, posebno u Ajaxu, i ja imam neke isto prijatelje Holanđane koji su oduševljeni sa njim, čak šta više imam informaciju da je dobio i ponudu da bude trener Ajaxa, iako još nije završio fudbalsku karijeru. O Dušanu Tadiću to je isto interesantna priča. Jedan moj mnogo dobro prijatelj, on je posle isto počeo da se bavi menadžerstvom, koji je iz Zemuna, to jest žive više u Novom Sadu. Predložio mi je da dođem da pogledam Dušana Tadića, koji je isto bio no-name igrač kao što je i Tim Maters. Bilo u to vreme u Vojvodini najmanje 2-3 igrača koji su više forsirani ili gurani u reprezentaciju i tako dalje i tako dalje.
A Tadić je tad pokazivao izuzetnu inteligenciju na terenu, znači fudbalska inteligencija je bila nenormalna. I bio je fudbalski fanatik, koliko se seća, za trening. Da, Tadić je došao iz Bačke Topole, jednog malog mesta, manje od Palanke i tako dalje, u Novi Sad sam i tako dalje, ali je pokazivao još u to vreme koje je hteo da vidi. Nažalost, ne znam zašto ti Zvezdini i Partizanovi stručnjaci ga nisu uzeli, ne znam zbog čega, a u to vreme čak nije bio ni reprezentativac. Kao što rekao, ja sam ga gledao 2-3 puta preko tog preporuke mog prijatelja Zorana Pavlovića, koji je i dan danas postao ili menadžer. Od toga je krenulo to neko naše prijateljstvo sa Tadićem. Ja sam pozvao Groningen, holandski klub koji jako dobro radi sa mladim igračima, a poslije ću vam reći koji su sve došli u Groningen i preko mene i preko drugih menadžera, ali ja ću pričati o sebi, nije samo Tadić. Ja sam pozvao sportskog direktora iz Groningena da dođe da pogleda Tadića, jer, kažem, bio sam nezadovoljan, nego prezadovoljan sa tom njegovom fudbalskom inteligencijom. Naravno da ima on i loših strana u to vreme, defanziva, nije bio izuzetno brz, i tako dalje, ali je on to sve dograđivo sa svojom fudbalskom inteligencijom, znači tehnikom i tako dalje. Ljudi su došli, krenuli su, sleteli su na aerodrom, ja dobijem poziv da je Dušan Tadić neće moći da igra, jer imao je temperaturu. Ja sam bio u šoku, jer došli su ljudi... A već ste pozvali ljude da... Oni su već sleteli na aerodrom. U Beograd. Da, u Beograd i tako dalje. Međutim, Dule kakav jeste i zato i pokazuje tu taj njegov kvalitet i preko te temperature i tako dalje, on je rekao, ako su ljudi došli, ja ću igrati koliko mogu, da li 20 minuta, jedno poluvreme. Meni je laknulo i odigrao je vrhunsku utakmicu. Ne mogu da se setim da, ja mislim da je Vojvodina igrala protiv Napretka Kruševca u Novom Sadu. I oni su to videli posle 15 minuta i rekli su dovoljno je, ne treba da igra više ništa, to je to što smo videli. On prelazi iz Vojvodine u Groningen. On prelazi iz Vojvodine u Groningen. Koliko se zadržava tamo? Pa u Groningenu je igrao oko 2 godine, nepunih 2 godine, posle je otišao u Twente. Da, u jako dobar klub holandski i tu je proradio, odigrao on vrhunski u Groningenu, ali tek u Twente je pokazao ono što danas pokazuje i tako dalje. Još Holandija je malo lakša liga u odnosu na Englesku ili Nemačku i Španiju, ali u Twentu je odigrao fenomenalno. Ne mogu da se setim tačnu statistiku, ali mislim da je nekih 20 golova dao i isto toliko asistencije. On je faktički u Amsterdamu sportski idol sada. Dušan ima posle, pa da kažem, mnogo godina prošlo da je jedan stranac kapiten Ajaxa. To je najveći klub Holandije svih vremena, kao i možda i u Evropi među 10 najboljih klubova, ali što tiče mladih igrača ubedljivo najbolje rade na svetu. Njemu su ponudili, zato se on i vratio, Dušan nije išao za parama, mogao je da ode i u Madrid i u Englesku, mnogo veći klub nego Southampton. On se vratio jer taj sportski direktor koji je bio u Groningenu, koji je mnogo godina jako dobro radio sa malim klubom, on je sportski direktor uz Overmasa u Ajaxu. U Ajaxu su u stvari svi bivši igrači sada u toj nekoj upravi kluba. Jeste i taj gospodin Henk Feldmate koji je bio sportski direktor Groningena, njega su doveli Ajax, to je vrhunski gospodin i vrhunski znalac fudbala. I on je vratio Tadića u lepim godinama, vratio ga Ajax, dobio kapitensku traku, naravno sa njegovom zaslugom i kvalitetom, jer Ajax je igrao prošle godine, kako se ljudi iz fudbala znaju, sa 4 igrača ispod 19 godina u polufinalu Lige šampiona. Koliko vredi sad Dušan Tadić? Pa dobro, on vredi za Ajax možda 200 miliona. Za Ajax. A koliko je bio njegov transfer iz Vojvodine u Groningen? Da li se sećate toga? Platili su, davno je to bilo, mislim da je nekih 1.200.000 evra. I neki procenti 10% dalje prodaje.
a vredi sad mnogo. Kažem, za Ajax vredi mnogo, na nekoj transfer listi ili transfermarktu listi možda oko 15-20 miliona, ali za Ajax vredi mnogo zato što je lider celog tima i vuče tu te mlađe igrače i tako da je za Ajax nenormalnu vrednost ima, a Dušan Tadić ima prvo fenomenalan ugovor u Ajaxu, gde je možda malo manje zarađuje nego u Real Madridu ili tako dalje, ali ima da može da bira posle karijere sportski direktor u omladinskoj školi ili trenerski posao i tako dalje, što je to... Što je veliki uspeh za jednog našeg igrača. Evo sad se baš priča, ima ponude iz Engleske i tako dalje sa nenormalnim ciframa i mislim da Dule neće to da prihvati, nego da će ostane u Ajaxu. Jedna stvar kod vas što je karakteristična za vas je potreban jedan detektivski posao da bi se našlo nešto u vašoj biografiji. Za ove ljude koji ne znaju ovde, vi ste direktno učestvovali i u pronalasku Suareza iz Urugvaja i dovođenje Suareza u Groningen, je li tako? Da. Možete to da nam objasnite, pošto je to jedna priča koju bi trebalo bar svi ovde da znaju. Suarez je jedan isto od no-name igrača, kao što su Tim Mataš, Dušan Tadić, Filip Kostić u to vreme iz Radničkog Kragujevca i mnogi drugi, Mimišević, Samir iz Radnika, Bjeljine, na primjer, i tako dalje. Vi ste, da napomenemo samo, Filipa Kostića ste odveli u Hamburger za 16 miliona, koliko se... Filipa Kostića sam odveo iz Kragujevca isto u Groningen, pa iz Groningena u Stuttgart, pa posle u Hamburg. Ali, hoću da kažem o Suarezu da se vratim. Samo sam napomenuo Filip Kostića i on je bio no-name igrač u to vreme, kao i Suarez isto. Otišli smo dole, jedan Holanđan skaut Gradsfila, koji je vrhunski i najbolji skaut možda u Evropi. Otišli smo u Latinsku Ameriku da gledamo neke igrače, među njima je bio isto preporuka jedan drugi, totalno drugi špic. On je bio iz Paragvaja. Proveli smo 10 dana dole u Latinskoj Americi, imali smo 2 dana pauzu. Gledali smo iz Kolumbije igrače, iz Paragvaja, Urugvaja i tako dalje, i otišli smo slučajno na jednu, naš vodič nam rekao da nam ne bude dosadno 2 dana, otišli smo na jednu utakmicu, gledamo Nacional, tad je Suarez igrao u Nacionalu, to je srednji klub u Urugvaju, čisto da ubijemo vreme. Posle 10 minuta se videlo, on je malo imao čudan hod i tako dalje, ali se videlo da je van serijski igrač, isto no-name, niti je bio repstivac u Urugvaja, niti je igrao u nekom velikom klubu i tako dalje, znači bukvalno no-name igrač. I bilo je tu dosta posle interesantnih priča, sada nemamo mnogo vremena, možda sledeći put, tog igrača Suareza smo mi doveli, u stvari, mojom preporukom, ja sam zvao iz Groningen ljude da dođu... Vi tada niste bili menadžer Groningena, vi ste bili vi ste radili za svoju firmu, ali ste radili uslužno taj neki transfer za Groningen. Da, ja sam se predstavio kad sam odlučili i videli da je posle pola sata videlo se da je to vanserijski igrač, odlučio sam se da na svoju odgovornost i svoju ruku, kao da sam zapušten ili sportski direktor ili finansijski direktor Groningena, na svoju ruku sam krenuo da se pogađam sa ili pregovaram sa predsjednikom kluba Urugvaja, Nacional, koji je bio jako priznat čovek i, da kažem, mnogo moćan. Ja sam malo to izblefirao zato što sam imao informaciju od našeg tog vodiča da će oni da traže nenormalne pare za njega, oko neki $1.800.000 i tako dalje, ali ja sam se predstavio kao da sam ja sportski direktor ili neko odgovorno lice iz Groningena, jer znao sam da imam toliko poverenja prema Groningenu da ako im kažem da je to pravi igrač i tako dalje, i kao da sam radio za Groningen. Tako sam se i predstavio tom predsjedniku. On je krenuo naravno sa nekim nenormalnim ciframa i tako dalje, ja sam mu rekao za 500.000 možemo da platimo $, to je maksimum i to je to. On je skočio, čovjek maltene, samo što me nije udario čašom, flašom što je imao na stolu, jer je to bila neka blamaža za njega ili provokacija. Da, temperament južnoamerikanaca. Jeste, a dosta je moćan čovjek,
Iako sam im u pozadini šta ako Groningen kaže posle i ja se dogovorim, pa ipak nećem uzeti to Suarez, ali išao sam na jednu kartu, ja sam verovao i u sebe i u tog igrača, a verovao sam i u naš odnos prema Groningenu. Jednostavno kad sam vidio da je čovjek ljut, taj vlasnik, predsjednik kluba, što je imao i pravo, jer takav igrač, znate ko je Suarez danas, ja sam ustao i rekao sam ovom Holanđanu da idemo u hotel, da nema šta da pregovaramo danas, u stvari blefirao sam. Otišli smo u hotel, nije prošlo 45 minuta, sat vremena, zvao je iz kluba taj predsjednik, zvao je tog našeg vodiča, da li možemo im ponovno da se vratimo u klub, da nastavimo pregovor. Ja sam rekao da ne možemo da imamo nešto zakazano tamo u hotelu, neki sastanak, i oni predložili da dođu u hotel. Posle jedno pola sata ja sam vidio u kom pravcu to ide, da oni ipak ćemo naći neko rešenje i ja kad je se pojavio čovjek ponovo, ja sam se zahvalio lepo da spusti malo loptu i rekao sam mu na keca, rekao izvinite 800.000 i to verujte mi da to dajem, možda ću morati svoji privatni para da dam. I to je previše. I to je previše i to je to. Čovjek je ustao, pružio mi ruku i počeo, tu je bila tak sekretarica, njihov advokat da pišu ugovor. Sad meni je bila, ja nisam bio Groningen, nisam ni imao pravo da potpišem taj ugovor, ja sam u ime Groningena potpisao ugovor, iako ja ne radim za Groningen, i onda sam pozvao, iste sekunde sam pozvao predsjednika Groningena i sportskog direktora da hvataju što brže avion, prvi avioni da dolaze, da donesu pečat, da oni provere ugovor i tako dalje, jer ja nisam ni imao tu moć da potpisujem taj ugovor. Znači, predsjednik Groningena, on u stvari nikada nije ni vidio Suareza. On nikada nije ni vidio Suareza, on je na moju preporuku i na poverenje, a imali su informaciju da je taj igrač košta oko 1.800.000, a ja sam uspeo za 800.000 i tako je. Što je fenomenalno u to vreme. Jeste. Suarez je čovjek koji je odrastao maltene u getu. Vi ste bili čak i tamo kod njega, gde u tom selu gde je on odrastao. Znači, bukvalno svaki san može da se ostvari. Ako se radi na tom snu i ako se trenira marljivo i ako nemaš granicu ni u čemu. Suarez je potekao iz jedne male sredine, a sada je čovjek koji... Suarez je posle došao, ja sam zamolio ovog našeg vodiča da ga pozove, da dođe u hotel i jednostavno da ga upoznamo lično. Mi smo ga vidjeli na terenu, ali nismo ga vidjeli uživo. Dečko je bio fenomenalan, malte ne hteo da pođe već s nama za avion, toliko je bilo presjećanje jer je, kao što ste rekli i imate dobre informacije, da je Suarez odrastao u jednoj jako da kažem siromašnoj porodici, pa su nas ugostili, mi smo posle toga išli da vidimo gde živi, to su barake pokrivene limenim plehovima i tako dalje, izašlo je teo celo naselje. Znači, dečko je iz jedne siromašne porodice i malte ne hteo da ide pešice za Holandiju, to je za Groningen. Je saznao da smo se dogovorili, niti je pitao, bio je taj njegov menadžer, on ima menadžera i danas ima menadžera, nisam mu ja menadžer, ali ja sam ga, što kaže, pronašao, odveo za Evropu i vrhunski je čovek i potvrdio je to, možda na terenu ne zna da bude bezobrazan, ali u privatnom životu je vrhunski lik. To je sad baš pitanje koje me interesuje. Da li ima razlike između igrača koji dolaze baš iz siromašnih sredina ili iz Južne Amerike, iz Evrope, iz Azije i igrača koji su odrasli u bogatijim porodicama, a recimo iz Evrope su? Da li ima razlike u kvalitetu, u ljudskosti, u nekom mentalitetu, u nekoj onoj strani koja više opisuje čoveka kao neku karakternu osobinu? Da li je kvalitetan kao čovek ako dolazi više kvalitetan ako dolazi iz siromašnije sredine ili ako dolazi iz Evrope, iz bogatijih porodica, gde imamo sigurno i takvih igrača? Pa ima i jedno i drugo, ali se dokazano i statistika kaže da su vrhunski igrači veliki igrači su, sad da ne lupim koliko procenata, ali dokazano da je veći procenat igrača vrhunskih poteklo iz siromašnih porodica. Kao što je Tyson rekao svom sinu da se ne bavi boksom, jer on je trenirao dok je bio gladan, dok nije imao ništa, a pošto je njegov sin rođen kao bogat,
da bi se bavio boksom, te gladi nema više. Znači izginuće i naleteće na nekoga ko će ga pojesti tamo zato što je gladan uspeha, gladan novca, gladan statusa u društvu. Jeste, to je skoro u svakom sportu tako isto, ali opet se vraćamo na karakter. Da, karakter je glavno i porodica. I porodica, naravno. Fudbal vas je spojio sa mnogim ljudima. Fudbal je maltene vaš način života, ali jedno prijateljstvo koje imate to je sa Vladimirom Jugovićem, gde ste učestvovali čak i u njegovom maltene zadnjem transferu koji je bio. Vi ste veliki prijatelj sa njim. Da li možete da nam kažete bar kako je došlo do poznanstva između vas i Vladimira Jugovića, koji je definitivno i po meni igračka mašina za ceo život? Vladimira Jugovića sam upoznao preko jednog mog bivšeg igrača, Dejana Markovića, koji igra u Španiji, tako je. Dejan Marković je igrao u Rapidu, završio karijeru u Rapidu iz Španije i posle ostao da živi u Beču. Bili smo na nekoj večeri i tako dalje. Ja sam upoznao Vladimira Jugovića na toj večeri preko Dejana Markovića, tog mog bivšeg igrača koji igra u Rapidu. Jugović je jednostavno čovjek koji je dosta povučen, ne dozvoljava svako da mu priđe i tako dalje. Ne zato što je arogantan, nego jednostavno takav je čovjek i on je potekao iz sela isto. Milutovac kod Kruševca. Jeste, kod Kruševca. On je mene prihvatio kao na prvu loptu, što kažu iz fudbala. Video u meni i čuo je za tog mog kuma Helmut Spikera, LR Allen, gde su mnogi naši igrači igrali koje sam ja doveo, Petar Đenić, Peđa Vasiljević, isto iz Španije, iz Partizana, Darko Anić, iz Zvezde, iz Aranđelovci i tako dalje. Mnogi naši igrači su... A Helmut je čuo dosta o tom mom kumu, kao uspešnom čoveku koji je čovjek imao 18.000 radnika, bavio se kozmetikom, imao svoj prvi privatni klub i jedini privatni klub u Nemačkoj. I dan danas. I dan danas jeste koji je on poklonio taj klub. On je izašao iz cele biznis priče i prodao i tu svoju firmu i fabriku i tako dalje i poklonio gradu taj stadion i sve i tako dalje. Ali da se vratim sad na Helmut Spikera, čovjek koji je imao u to vreme Michael Schumachera, Heidi Klum, Boris Beckera, sve pod ugovorom i tako dalje. Jugović je to čuo o tom Helmutu, a to je moj venčani kum. Isto sam preko fudbala ga upoznao. I Helmut je imao jednu vilu na vrhunskoj lokaciji na Majorci. Tamo smo stalno igrali fudbal, zvali su nas, Helmut nas je zvao, Helmut imao svoju ekipu koja je nas zvao... Rekreativac. Rekreativci, da, to je, što kaže, da, rekreativci, da, seniori, igramo mali fudbal i tako dalje, u njegovom dvorištu, u toj vili gore. Bila je jedna ekipa koji su iz Majorke, koji žive stalno na Majorci, i Španci, i Englezi i tako dalje, ali oni su stalno tamo stacionirani, a Helmutova ekipa, on je uvijek skupljao to, neko iz Nemačke, neko odavde, neko i tako dalje, i onda igramo uvijek je bilo u neku, ne opklada, nego je bilo za nešto, ko izgubi, recimo, vodi celo večer na neke večere, provodi i tako dalje, i tako dalje. A Helmut je čovjek koji ne voli da izgubi, i mislim, ne voli niko, ali on je izuzetno takav. I nama su otkazali 2 igrača te večeri. Igramo pod reflektorima u dvorištu, ima, kažem, privatni svoj teren, mali fudbal se igra. Otkazali se 2 igrača i Helmut me pita nešto popodne je bilo, kad su otkazali te igrači, da li znam ja možda nekog tu na Majorci koji, da ne bi izgubio. Ja sam mu rekao malo, htio sam da se malo našalim s njim, nisam htio da mu spominjem imena. Dovodite jednog amatera. Rekao, imam 2 igrača, rekao, moram da ih pitam da li hoće, a znao sam da je Jugović i Rade Bogdanović, koji je isto bio moj igrač, igrao je, znate, špic u Atletico Madridu, u Holandiji, u Werder Bremenu i tako dalje, jako dobar špic. Oni su, Jugović i Rade Bogdanović sa familijom su gore na severu Majorke provodili, bili su već 3-4 nedelje odmor sa familijom. I ja ih nazovem, zvao sam Jugovića, ne javlja se, zvao sam posle Rade Bogdanovića, dobijem ga, rekao, pitam raditelj, hoćete da igramo malo fudbal, da dođe vozač po vas?
Pa kaže kako ne, već smo 3 nedelje sa ženama i decom dosadili, ono, zašto ne, ali hteli su upoznati tog mog kuma. A pritom vi niste rekli ni drugim igračima ko dolazi? Naravno da nisam, ja sam hteo kumu da kažem, rekao imam dvojicu igrača, nisu neki, ali da ih pitam da li uopšte mogu da dođe i da li hoće, znači, samo sam to rekao. Kažem, zvao sam Radeta Bogdanovića, Jugovića probao da dobio, nije se javio na telefon, zvao sam Radeta, pošto su u istom kompleksu, imaju tu te svoje stanove, i kaže mi Rade naravno da hoću i želja mu je bilo da se malo već 2-3 nedelje sa ženom, decu, bilo mu dosadno, a i da upozna tog Helmuta, mog kuma. I ja pitam, rekao, jesi vidio Jugovića? Ne, kaže, sad smo bili na bazenu, sad ću da pitam i njega. I naravno pitao Jugu i kaže, da, hoćemo, kako ne. I ja kažem vozaču, ovom Helmutu, da pošalje vozača, dam adresu i zamolim tog vozača Mihela, rekao, nemoj, molim te slučajno da si u međuvremenu ko Helmut te zove da kažeš ko je uopšte, koga dovodiš. Tako i bilo, oni su došli sa nekim automobilom zatamljena stakla i tako je, izlazi prvo Rade Bogdanović, ja stojim tu, pored, otvara se vrata, izlazi Rade Bogdanović, a meni kum kad mi zavali šamarčinu, kao naš, ne u pozitivnom smislu, kao veliko iznenađenje za sve. Međutim, još nije izašao Jugović. Otvorio se vrata od pozadi, izlazi Jugović, Helmut me pogleda, taj moj kum kaže mi đubre jedno i tako dalje. Da. Mi smo tu ekipu sa Majorke 19-1 pobedili. Ali Helmuta je imponovalo to što dešavalo se, preleti lopta preko ograde i tako dalje, Jugović se penje preko ograde, donese loptu, nema kompleks i tako dalje. Helmut nije mogao da veruje da takav igrač koji je osvojio 2 lige šampiona, bio evropski i svetski prvak i naš, još uvijek najtrofejniji igrač svih vremena, da preskače ograde i donosi loptu. Uveče, naravno, posle bila ta fešta i tako dalje, muzika, hrana, klopa i dobro i tako dalje. I meni Helmut pita, kaže, Rade, aj pite, kaže, njih dvoje su bio tu i taj trener koji je trenirao tu ekipu. Pita i kaže, hoće oni u paketu da igraju kod mene godinu dana. Pošto su bili jedan drugi na zalasku karijere. Ja kažem, Helmut, rekao, ajde, možda će Rade i da pristane, pošto je to mali klub, druga nemačka Bundesliga, i bukvalno neko selo, manje od Palanke. Ja kažem, rekao Helmutu, ja Jugu ne mogu da ga pitam, da ne bude uvreda. Mislio sam da ne bude uvreda neka, rekao, pitaću Radeta, Rade je pristao na keca jer je obožavao tog čovjeka, čuje medijski mnogo koliko je moćan čovjek, ne finanski nego i ovako čovjek voli sport, koje sve ljude ima pod ugovorom i tako dalje. Koliko godina u tom trenutku ima Rade Bogdanović, a koliko Jugović? A Jugović je imao, ja mislim, 32 godine, Bogdanović slično nešto, oni su bili, kažem, na zalasku karijere već, te večeri smo se za stolom dogovorili sa ugovorom i tako je. Niti je pitao Rade Bogdanović, to je 5 minuta trajalo bukvalno, prijateljski i tako je. I ja kažem, Jugo, rekao, izvini, molim te, ja moram da te pitam nešto. Očekivao sam da će Jugović da mi kaže, Rade, međutim, Jugović je rekao na keca, hoću. Nije spomenuo uopšte 1 cent o ugovoru, ni trajanju ugovora i tako dalje. Jer vidio ko je to veliki čovjek, taj Helmut, i dobro, on je završio, mislim, čovjek skoro završavao karijeru, ali nije on došao da bi zaradio novac, jer on je zaradio mnogo para i tako dalje. Eto, zbog tog fudbala i tog druženja Jugović nikad nije ni napravio oproštenu utakmicu na stadionu Crvene zvezde. Nije pravio. Eto, on je bukvalno tamo u tom LR Allenu kod mog kuma Helmut Špikera, druga Bundesliga, u tom malom mestu završio karijeru. Pomogu je mnogo. Mislim da su trebali, zadnja utakmica se igra protiv Minhena 860, trebala je pobeda Allenu da uđu u prvu Bundesligu, igrali su nerešeno i tako dalje, znači Jugović i Rade Bogdanović su bili veliki igrači, skupila se cela Nemačka kad je Jugović potpisao, niko nije mogao da veruje, to je bilo novinara iz svih mogućih medijskih kuća i tako dalje, kako Jugović se odjednom
pojavljuje igra za LR Allen, za drugu Bundesligu i to mali klub u jednom selu. Da. To je neverovatna priča. A recite mi jednu stvar, kum je imao definitivno uticaje na vas, pošto ste i vi kod vas napravili jedno igralište u vašem dvorištu, gde držite jedan restoran koji se zove Lepo dvorište i tu dolaze između ostalih i Jugović i svi igrate mali fudbal. Tako da druženje nije završeno od Majorke do Smederevske Palanke. Da. Ja godinama nisam dolazio u Srbiju i moj kum, taj Helmut Špiker, i ja smo isto godište. 3 dana je razlika. Ja sam rođen 28. septembra, drugi dan Krstovdana, a on je 1. oktobra. Slavili smo godinama, možda 15 godina, krenemo 28. i do drugog ne gasimo se, ne znam gde, na zemaljskoj kugli, da li je to Singapur, Majorka, Dubaj, nebitno i tako dalje. Godinama je to trajalo. Ja sam odlučio, pošto sam se oženio ponovo sa našom Palančakom, hteo sam tu kuću koju sam nekad gradio ovde u Palanci na Vlajićevom brdu, nisam dolazio godinama, hteo sam jednostavno taj svoj 50. rođendan da proslavim u Palanci. Pozvao sam Helmuta i rekao sam mu, Helmut, izvini, molim te, ove godine želja mi je da proslavim sa mojim drugarima, prijateljima koje godinama nisam vidio u svojoj kući i tako dalje. To je spontano sam odlučio za 5-6 dana, restaurirao nešto, renovirao tu kuću i tako dalje i tako dalje. I on mi je samo rekao, u redu, nije problem, nikakav. Međutim, on je pozvao moju suprugu i pitao je, ja nisam to znao, pitao je za koordinate gde se to nalazi. Čovjek dolazi sa stilom. Da. Ja sam, bukvalno su majstori, izlaze sa četkama, moleri i svašta nešto i pozvao sam moje prijatelje u 6 sati da se tu skupimo i posle da idemo dalje na neku večeru. U 2 minuta do 6 čuje se neki ogroman helikopter, izašlo je celo naselje, kao da je počeo ponovo rat, on je sletao u bašti kod mene u svom dvorištu sa helikopterom da me iznenadi na rođendan, iako to ja nisam znao. Bravo, kum dolazi sa stilom i u Srbiju. Da, sa stilom, da. I onda sam nastavio, vraćamo se sad na to dvorište i tu kuću, onda sam malo preslikao tog mog kuma, a i pošto se bavim fudbalom, hteo sam u svom dvorištu napravim fudbalsko igralište sa reflektorima za mali fudbal i tako dalje i tako dalje. I u tom dvorištu je bilo mnogo ljudi. Dolazio je Jugović, Krstajić, Peđa Mijatović, Suarez, Dušan Tadić, Kostić, Roberto Carlos. Da, vi ste dovodili čak Roberto Carlosa u Smederevsku Palanku, gde je verovatno 90% ljudi ne zna da je bio u jednom lokalnom kafiću, ovde uživao, proveo vreme sa vama i otišao. Da, Jugović, zaslugom opet Jugovića, oni su bili mnogo dobri prijatelji, dolazili su tu da se malo družimo i u Srbiju, i Juge vole uvek, pošto i on odrasao sa sela ili manjeg gradića i tako je, voleo da dođe ovde, bio je x puta kod mene u ovom dvorištu i oni su bili mnogo dobri prijatelji i došli su i do mog dvorišta, tu smo igrali malo fudbal, roštiljali se i prošetali kroz grad i vodili smo tu našu tradicionalnu Vizantiju, lokal nekadašnji, tako je, tu smo se jedno večer malo opustili. Rade, ja kroz svoj posao sam imao čast da upoznam Frank de Boera i Patrick Kluivert. Ljudi su završili karijere, postoji jedna firma ili organizacija koja se zove Life After Football, gde ljudi koji završe, Holanđani koji završe fudbalsku karijeru, odlaze da igraju fut-volej. I igraju na destinacijama tipa Dubai, Miami, Ibiza i tamo se igra taj fut-volej tipa odbojka sa nogom, gde recimo sam ja vidio da je Frank de Boer čovek u godinama, ali je neprikosnoven kao sportista i dalje je broj 1 i one akrobacije koje on izvodi sa loptom, to ne verujem da može pola igrača iz naše lige. Šta se dešava sa našim ljudima koji završe karijeru, vašim igračima koji su bili pod ugovorom, da li vi njima dođete i dalje kao mentor
neki vid mentora, životnog mentora i kad završe karijeru ili se vaš neki kontakt prekida i svako ide svojim putem? Pa ima i ovakvih i onakvih. Naravno, ja sam takav čovjek, nikad nisam zatvorio vrata, nikad. Sa svim tim igračima, pa i njihovim prijateljima sam ostao u jako dobrim odnosima. Evo recimo ako pričamo opet o našem Jugoviću, radili smo neki totalno drugi biznis, nema veze sa fudbalom. Ja sam mu preporučio nešto, on je čovjek krenuo i u taj biznis i tako dalje. A fudbal je čudo, opet da se ne ponavljam, to je mehanizam, ne postoji bolji mehanizam za upoznavanje, druženja, za biznis i tako dalje. Ne samo fudbal, ne pričamo o fudbalu, nego kroz fudbal. Generalno i kroz sport. I kroz sport, naravno. Radi, menadžeri u košarci. Menadžeri u košarci imaju otprilike nekih do 4% proviziju prilikom transfera ili ne. Kako to ide sa fudbalskim menadžerima? Da li vi imate veći procenat i ko vama plaća procenat? Da li vam plaća klub ili igrač? Ja nikad u životu nisam uzeo od igrača jedan jedini cent i to je moj neki stav. Ja naplaćujem od kluba koji kupi tog igrača. A postoji neko pravilo, mislim, to je sve stvar pogodbe, ne mogu da kažem da ima pravilo do 10%, negde, recimo lupamo u Srbiji sad 8%, a otprilike oko 10% može menadžer ili sme da naplati. Sad tu ima više načina kako. Ima menadžera koji naplaćuju od igrača 10%, pa uzme i od kluba i tako dalje. Ja od igrača nikad u životu nisam naplatio, jer ja se borim za igrača da mu bude što veća zarada. Što je igraču veća zarada, meni je veći procenat meni za moju proviziju koji plaća taj klub koji kupi igrača. To je neka filozofija moja. Ali kažem, postoje pravila, ali tu opet se sve stvar dogovora. A šta se dešava sad? Vi napravite ugovor. Uzmete igrača, prodate ga klubu, klub ne bude zadovoljan sa igračem. Ili se igrač povredi. Da li vi izlazite u susret klubu pa tražite neko prelazno rešenje ili pomažete igraču ili ostavite igrača jednostavno, to je to, ugovor je potpisan, svako mora da ispoštuje svoje? Menadžer treba da se brine o igraču ne samo na potpisivanju ugovora i kad se kasiraju samo provizije. Ja nikad nisam praktikovao da imam 20-30 igrača, jer je nemoguće fizički. Imam ja i 2 saradnika, imam ja ovde partnera, to je skauta u Srbiji, imam skauta za Nemačku, za zapadnu Evropu, nas trojica u agenciji, to već 20 nešto godina radimo. To sam hteo da vas pitam isto, da li sarađujete i sa agentima iz Azije, iz Evrope, sa drugim ljudima? Naravno, a da se vratim sad na ovo, na sigurnost igrača, znači nije samo menadžer da bude za igrača kad treba da se naplati ili da se napravi ugovor, što je jako bitno isto. Prvo je najbitnije doći do kluba, doći do igrača, pa doći do kluba, pa posle ugovor i tako dalje, ali treba posavetovati ceo paket od igrača. Znači uvek sam savjetao igrače da se uzme osiguranje, dodatno osiguranje, koje to nije nešto nenormalno skupo, ne daj Bože bude sportski invalid i tako dalje, on može da obezbedi sebe i svoju porodicu i tako dalje. Znači zato služi menadžer da ga posavetuje i da ga usmeri. Da ga zaštiti u stvari ugovorom od mogućih. Ako se povredi, ima on i osiguranje preko kluba, jedno ograničeno osiguranje, uvek ja praktikujem da se uradi dodatno osiguranje u slučaju invaliditeta, sportskog invaliditeta, da može da se naplati, da ima bukvalno ono što stoji u ugovoru i tako dalje. Kako je vaše mišljenje o reprezentaciji Srbije? To je sad pitanje koje je aktuelno. Plasirali smo se na svetsko prvenstvo. Stojković vodi tim. Kako je vaše mišljenje u vezi toga? Ja se politikom nisam bavio nikad i bežim od te politike i tako dalje. Ali nažalost, i to je jedan od razloga zašto se nisam eksponirao ili pojavljivao uopšte, nisam želeo da što manje ljudi znaju i da se uopšte bavim tim poslom. Zato što politika nema šta da traži u sportu. To je moje mišljenje.
Nažalost, ovo su državni klubovi, pa tu mora politika da se meša, ali sada smo videli, i ja to stalno pričam, sada smo videli kad bi svako radio ono što zna da radi i da se bavi profesionalno, a videli smo da je došao pravi stručnjak, fudbalski čovek, koji ima autoritet. Ja znam, pričali su mi, neću da sad spominjem igrače koja imena, ali naši aktualni reprezentativci, i to među 2-3 najbolja. Piksi kad je došao, Dragan Stojković kad je došao u prvi dan na prozivku, kad je skupio celu reprezentaciju ili celu ekipu, on nije progovorio nije ni počeo da priča. Jednu rečenicu nije rekao. Svi su stojili mirno i gledali u njega kao u ekran, u televizijski ekran. To je autoritet. I to se pokazalo. Znači, ne može da vodi svaku tu reprezentaciju i tako dalje. Treba nam autoritet. To je jedno opet merilo ili pravilo da treba da radi svako svoj posao. Nažalost, mnogo se umešalo u fudbal ljudi koji nisu iz tog faha ili iz te branše i tako dalje. Imamo izuzetno kvalitetnu decu. Kad bi se malo to bolje organizovalo i radilo, bilo bi to mnogo bolje. Ubeđen sam, mnogo bolje. Jer Nemačka, izvinjam se, samo da kažem zašto je to tako. Nemačka ima 85 miliona. Izuzetno sportska, fudbalska zemlja. Infrastruktura neverovatna. Stadioni svi puni i tako dalje. I vredna nacija i tako dalje. Oni ne mogu da skupe jednu reprezentaciju njihovih Nemaca, pravih Nemaca, nego pola reprezentacije su Poljaci, nebitno stranci, imaš i Turaka i Afrikanaca i tako dalje. Od jedne fudbalske nenormalno kvalitetne zemlje, pa ne mogu da skupe jednu reprezentaciju. Da li je to U21, da li je A reprezentacija ili koja god već i tako dalje. A mi smo mala zemljica. I imamo toliko jakih i toliko dobrih igrača i tako dalje. Ja apelujem i molim politiku da prepuste malo više da prepuste fudbalskim znalcima i radnicima i bit će mnogo bolje, a to se sad pokazalo. U prethodnim godinama veliki uticaj na srpsku reprezentaciju je imao albanski menadžer Fali Ramadani, koji je u jednom trenutku definitivno posjedovao pola reprezentacije. Da li vi mislite da je interes, vi ste menadžer, da li je interes jedne države da ima jaku fudbalsku reprezentaciju kao brend i kao nešto što je u interesu svih nas, ili je interes da jedan menadžer kontroliše celu reprezentaciju ili pola reprezentacije, kao što je to bio slučaj u slučaju Fali Ramadanija, koji je danas, koliko se ja sećam, i vlasnik jednog fudbalskog kluba, Mačva Šabac. Da li je to normalno, da li se to dešava i u drugim zemljama ili to nije tako? Fali Ramadanija ja znam jako dobro, znamo se 30 godina. Bukvalno ja sam radio za to Hans Egela, on je tad počinjao, donosio mi je video kasete, tad je postavljao se one VHS kasete. Neću da sad sputavam i kažem da je Ramadani mali menadžer ili pošto je Albanac i tako dalje. Veliki je menadžer postao, imao je finansijsku podršku od gospode koje su bile u Hamburgu u tom trenutku. Imao je jako podršku od ljudi koji su držali Hamburg, imali hotele svoje i preko tih veza gde su sve ekipe dolazile u karantin u tim hotelima, pa je tako Fali ušao u taj fudbalski svet ili taj posao i tako dalje. Napravio velike transfere, svaka čast. Mislim da su to sami naši ljudi, ne kažem krivi, nešto je on vrhunski menadžer, nego postoje tu i drugih menadžera i tako dalje, nego jednostavno... Damjanac je sa njim u partnerstvu, ali tako? Da, Damjanac je bio prvo sa Miki Stevićem u toj agenciji i tako dalje, posle su oni, valjda, ja ne ulazim u to, ne znam tačno u detalje, ali čuo sam da je Damjanac prešao kod Ramadanija,
pa onda oni imaju neke kontakte sa nekim određenim funkcionerima ovde u Srbiji. Ne želim da pričam imena, jer kažem, politika me ne zanima mnogo, ili uopšte ne. Volim sport i volim fudbal. Jedno od pitanja je sad koliko će Stojković moći da se odupre i da li uopšte ima pritisaka takve vrste na sastav reprezentacije Srbije? Pa ja mislim da je politika, to jest naš predsjednik video i da on ima ozbiljnu poziciju sad što je zaslužio, jer mnogi ljudi iz sveta fudbala kažu da je Pixi ili Dragan Stojković naš najbolji fudbaler svih vremena. To kažu... Zvezdina zvezda. Pa nije samo Zvezdina zvezda, možda on nije napravio karijeru novčano ili po klubovima ako pričamo, ali po kvalitetu kažu, ne ja, nego kažu to mnogi Nemci, vrhunski stručnjaci iz fudbala, Holanđani i tako dalje, kažu da je to naš najveći igrač svih vremena, mislim po kvalitetu. Imali smo i Radomira Antića kao trenera koji je čovjek se povukao i nije hteo da ulazi u konflikt. Ako je to istina. Pa jeste, naravno, misliš šta pričate o Radomiru Antiću koji je čovjek trenirao 2 najveća kluba u Španiji i tako dalje. Međutim, ovo je sredina takva, opet da se ne ponavljam, da ne ispada opet da pljujem po politici, ali nažalost je tako. Trebalo bi malo politika da puste ljude iz sporta da oni to vode više. Rade jedna novina ovde kod nas. Mi nismo imali ženski fudbal. Nismo imali, niti je to razvijeno i dan danas to je sve nešto u nekom povoju i to traje nešto dugo taj početak tog nekog ženskog fudbala u Srbiji. Vi ste u jednom trenutku, sad skoro, našli jednu devojčicu koja je izuzetan fudbalski talent. Šta je sa tom devojčicom, odakle je ona, možete da nam kažete nešto više o njoj? Ja se ženskim fudbalom ne bavim. Ali sam se bavio to, nismo, možda u početku smo trebali malo da, ja sam se bavio, imao sam jako dobar hobi, moj deda, otac, stric i tako dalje se bavili konjima, sportskim konjima ili trkačkim konjima. Ja sam to nasledio od njih i mimo fudbala sam bio mi hobi. Čak ste se i takmičili u tome. Da. 2001. godine konj koji je, i ovo je jako dobro da ljudi znaju iz Palanke, konj koji je odgajan gore na Vlajčevom brdu u našoj štali, koji je stric ga odgajao, ja sam počeo da se preuzeo to od njih, nasledio i tako dalje, i ja sam počeo da se bavim s tim 2001. godine kad je Zvezda igrala protiv Bayern Minhena, u Minhenu. Moj brat i još jedan prijatelj veliki krenuli smo sa autom tog konja da vozimo u Nemačku kod jednog od možda najboljih trenera i vozača Willi Rodea. Hteli smo da se takmičemo sa tim konjem na internacionalnom nivou u Nemačkoj. Krenuli smo ka Minhenu, imali smo neki zastoj zbog nekog veterinara na prelazu u Sloveniji, Austrije i tako dalje. Nismo stigli na vreme, pa smo morali da prenoćimo. Jedno smo stigli za tu utakmicu, kad je Bayern Zvezda igrali u Minhenu, kad su igrali u Minhenu, stigli smo bukvalno 2 minuta pred početkom utakmice. Mi smo parkirali konja ispred stadiona. Ja sam jednu devojčicu na nekoj benzinskoj pumpi zamolio da se brine o konju, pošto smo putovali skoro 20 sati, ja smo morali da noćimo i tako dalje, da bi pogledali tu utakmicu. Zvezda je pobedila i tako je krenula lepa priča sa tim konjem. Nažalost, posle je krenuo onaj rat, prljavi i tako dalje, bili smo i po sankcijama, embargu i tako dalje. Konj je bio gore, posle izvesnog vremena, ja sam ga trenirao sa tim Willi Rodeom i prijavljali smo ga u Hamburgu na internacionalnoj trci 176 konja i to ozbiljni konja iz celog sveta. Meni je bilo opet ono naše srpstvo i tako dalje, ja sam njemu zakačio srpsku zastavu, iako mi nismo imali pravo, nijedan, to je prvi i jedini sportista za vreme embarga koji je trčao sa srpskom zastavom ili se učestvovao na internacionalnoj. Svaka čast. I stigao sam treći u Hamburgu od 176 konja. Srpski konj je bio treći. Bio je treći sa srpskom zastavom, iako nisam imao pravo. Znači, bila je Monika Seleš koja nije prava Srpkinja, ali ona igrala tenis, ali ne igra pod srpskom zastavom i tako dalje, nego igrala kao Srpkinja ili polusrpkinja.
I ovo je jedini sportista koji je sa srpskom zastavom. Ja sam išao na taj riziko, pa i da su me diskvalifikovali i hteo sam da mu okačem srpsku zastavu. Na sreću moju nisu i stigao sam treći od 176. Da li je to bilo u novinama ili nije to? Bilo je, ima i film, ima evo ona emisija Konji koje jure, bili su oni posle snimali i tako dalje, bilo to dosta trka. Ali sad, zašto sam krenuo, preskočio ženski fudbal pa krenuo sam na konje? To je povezano zato što pojavila se ta devojka naša i moja je to zadnja želja dok sam još živ, a imam dosta godina i to mi je želja kad bi postao neki Perica Ognjenović ili neki fudbaler iz naše ove Palanke ili okoline Palanke, to mi je želja da zaigra sutra u Realu ili u Bayern Minhenu ili u Kelnu, nebitno gde, eto to mi je želja i presrećan sam se pojavila ta devojka ili devojčica, zove se Nina Matejić, a znam celu familiju, zato sam se prvo krenuo sa konjima preko konja, jer njen deda i otac i tako dalje se bavili isto tim konjima, pa smo se upoznali preko konjarstva i tako dalje. I bilo mi je, kad sam čuo, stric me zamolio, rekao mi je, kaže, Rade, idi pogledaj, ima jedna naša tu iz Bresja, znaš ti od Karla i tako dalje, ja sam naravno, prvo mi je mnogo bilo drago što je to naše dete tu iz naše okoline, otišao sam i pogledao je par puta. To je prvi put da gledate ženski fudbal. Nikad u životu nisam imao dodira sa ženskim fudbalom. Ali kažem, pošto je naše dete iz naše okoline, naravno da sam otišao, jer nema tu neke velike razlike, mislim ima velike razlike u nivou, muški fudbal je mnogo brži, agresivniji i tako dalje, ali fudbal je fudbal, ili znaš ili ne znaš. Ja sam je vidio, devojčica je igrala, što je bilo meni jako pozitivno, ne postoji ženski fudbal ni u Palanci, ni u Plani i tako dalje, ona igrala sa dečacima. I to igrala sa dečacima koji su stariji bili 2 godine od nje i tamo je bila ubedljivo najbolja. Kad sam je video prvi put, drugi put, ja nisam mogao da verujem. I ja tvrdim i sad se potpisujem i kažem, to dete ako bude, samo ne daj Bože, neke bolesti i povrede, da je najveći talent svih vremena posle Perice Ognjenovića. U našoj okolini. Gde je ona sada? Gde je ona sada? Posle izvestnog vremena kad sam ja nju upoznao, kad sam vidio par puta i tako dalje, ja sam imao toliko hrabrosti da pozovem Uli Henesa. Ja nemam kontakte u ženskom fudbalu, ali imam kontakte preko muškog fudbala. Znači, zvao sam prvog čoveka Bayern Minhena, a njega sam znao jer sam upoznao preko Hansa Egela, mog mentora za koga sam radio 28 godina, on je bio njegov igrač. Ne samo Uli Henes, nego bio je Breitner, Overath, Necer, Mayer, Gerd Miller i tako dalje. Znači čovjek je držao celu generaciju, zlatnu generaciju Nemačke, koja je bila 2 puta svetski prvak i evropski prvak, to su bili svi njegovi igrači, tako da sam imao smelosti da pozovem Uli Henesa. Ja ne mogu da pozovem Uli Henesa kad nemam igrače, ali sam pozvao Uli Henesa da mi da kontakt ko je glavni za ženski fudbal. Na svoj rizik. Na svoj rizik. I čovjek, naravno, pošto zna za koga sam radio i znamo se lično, bio sam već par puta kod njega i na rođene neke i tako dalje, tako je preko Hans Egele, naravno da je odmah pozvao i uputio me i nije prošlo 15 minuta, ta glavna Bianca Rex se zove, koja je direktor Bayern Minhena za ženski fudbal, znači prvi čovjek ženskog fudbalu u Bayern Minhenu, me pozvala, ja sam objasnio, oni su nam poslali pozivnicu i mi smo otišli tamo sa nepunih 15 godina. Sad jedno pitanje. Rade, jedan mlad, neafirmisan igrač uz vašu pomoć odlazi na nepoznat teren. Nikada nije igrao u inostranstvu, bio je u lokalnom klubu ili nije bio u lokalnom klubu, ali je veliki talent. Kako se osjeća jedan mladi igrač koji stiže u veliki Bayern, kao što je recimo devojčica koja, s obzirom da dolazi iz sredine gde ženskog fudbala nema, kako se ona osjeća i kako joj vi pomažete da prebrodi tu krizu i kako se ona ponašala u tom trenutku kad ste stigli tamo? Pa naravno, Bayern je jedan od najvećih kluba možda na svetu i u muškom i u ženskom fudbalu, ali sigurno među prvi 5 kluba u svetu. Dete koje dolazi iz Bresa ili iz Palanke ili Plane, nebitno, to je sve isto, dolazi sa nepunih 15 godina u taj veliki Bayern.
Dok smo mi putovali, ja sam morao da budem i psiholog i pedagog i svašta nešto, pripremao sam, bila je majka isto sa nama, znači roditelji su bili tako dalje, jer mi smo otišli svi za gore. Opet se vraćamo na onaj karakter, da. Mala ima izuzetno jaku glavu, mentalno jaka, naravno strah je, veliki Bayern i tako dalje, to smo joj polako spustali, pripremali za to. Međutim, ona kad izađe, ako pričamo sad u globalu, naravno, ima i muškaraca, i devojčica, i dečaka, da se uplaše, naravno. To treba da, zato služe ti, kaže, mentori ili menadžeri ili koji su savjetnici, da ga pripremi mentalno da bude jak, ima koji se uplaši, tako dalje. Ali i ona je bila u strahu nekom. Međutim, kod nje je jako dobro i zato sam, kažem, i ubeđen sam da će da uspe. Ona je mentalno izuzetno jaka. Ona kad izađe na teren i kad je lopta tu, ona se isključi kompletno i nju ne interesuje, možda bude ko hoće ispred nje. Tako. Kakav je bio taj prvi trening tamo koji je odradila? Nije otišla ona na probu. Ona je, jednostavno, ja sam hteo da je odvedem u Bayern, malo da oni vide i roditelji i mala da oseti malo to, a hteo sam isto i Bayern da vidi, rumeš, koji je to nivo, da uporedi sa njihovom decom ili uzrastom i tako dalje. Međutim, oni su je stavili prvo da igra za Bayern B ekipu, oni igraju u drugu Bundesligu i već godinama su prvi u drugoj Bundes. Ali ne mogu da uđu, jer ne mogu dve ekipe da budu, takav je zakon. Trenirala je 2 dana sa B ekipom. Tu je bilo ubedljivo najbolje, ali trenirala je, ona je devojčica 2005. godište. Ona ima pravo da igra još za kadete. A ona je trenirala sa seniorkama. Sa seniorkama druge B lige. Druge Bundeslige koje su prvi na tabeli. To su devojke, žene koje su starije od nje 5, 8, 10 i 12 godina. Već zreli sportisti. Ogromna razlika, da. I tu je bila ubedljivo najbolja. Gledali su svi treneri iz prve ekipe i ta Bjanka Reh i tako dalje i čak je došao Uli Henes drugi dan da je pogleda i on i tako dalje. Mislim, ako čovjek nema sa ženskim fudbalom, ali on je predsjednik Bajerna i prvi čovjek Bajerna. Oni su se prebacili posle u prvi tim. Seniorski tim. Seniorski tim pričamo. Da igra je naša isto jedna, ne mogu sad setim ime, setit ću se, trenirala je sa prvim timom devojčica sa nepunih 15 godina. Ona je štoperki, recimo, koja je nemački kapitan reprezentacije. Na toj utakmici, trening utakmici, bacala je 2 puta na leđa, kroz noge i tako dalje. Jedna devojčica koja je došla iz Bresja, koja nema dodira sa ženskim fudbalom jer je trenirala sa muškarcima. Ona u stvari nije imala nijednu zvaničnu utakmicu u ženskom fudbalu. Ne. Znači, jednostavno, to je vanserijski talent. Problem je sad kod nje, ne kod nje, nego generalno je problem UEFA i FIFA ne dozvoljavaju za igračice, kao i za muškarce i igrače, koji još nisu punoletni. Ona ima sad u februaru puni tek 17 godina. Ne može da dobije papire da bi mogla da se, ona može da dobije preko roditelja da trenira, ali nema pravo da, ne mogu da je registruje dok ne napuni 18 godina. I tu je veliki problem. Da li neko radi sa njom sada u ovom trenutku? Ili? Da, mi smo je posle kad se vratili iz Bajerna, znači Bayern nju i dan danas hoće i stalno je prate i gledaju je i zovu i tako dalje. Iako ja nisam da ona ide sad u Bayern i da može, ja je ne bi vodio u Bayern. Nego, ja preporučujem uvek svim tim mladim igračima da ide u stepenik po stepenik. Kao što je Kostić otišao iz Kragujevca u Groningen, pa iz Groningena u Stuttgart, kao što je Tadić otišao u Groningen, pa u Twente i tako dalje, i tako dalje. I mnogi drugi se pokazali, i Suarez, i mnogi drugi, Markus Berg, i Tim Maters, i mnogi drugi. Mislite da je to bolje ići u manji klub? Uvek je bolje za mladog igrača, pogotovo iz tih, da kažem, malo slabih liga ili slabih zemalja, da idu stepenik po stepenik, nego otići odmah. Mnogi su otišli u velike klubove, pa ništa nisu uradili, tako dalje.
Bayern može da je uzme, mi smo i o tome pričali, i Bayern radi i dan danas radi na tome da nađu neki modus kako će da je reše papire, da je uzmu pod ugovorom, pa da je iznajme u Frankfurt ili u Hoffenheim ili u Köln i tako dalje, iako imamo sad mnogo ponuda. Sada se vratim opet, pošto to nije uspjelo u Bayernu zbog papirološki, ne zbog kvaliteta. Oni su odlepili za njom, da kažem tako, i hoće i non stop zovu. Ne samo oni, nego mnogi drugi klubovi isto. Pojavilo se jedini klub ovdje u blizini našeg regiona je Poževac koji ima ženski klub u prvoj našoj Superligi. Pričamo o seniorskom fudbalu. Dobro. Ja sam porazgovarao sa tim odgovornim čovjekom koji je iz Poževca. Moj je uslov bio taj, pošto su oni htjeli da menjaju trenera svakako, da ovaj trener koji se bavi već sa Ninom 10 godina, znači od svoje možda 5. 6. godine ili tako dalje. Čovjek nije iz Požarevca, on je iz Velike Plane. Da. Zamolio sam da li postoji da on preuzme tu ekipu u Požarevcu, tu žensku ekipu seniorsku fudbala, prva liga, naša Superliga, jer oni su htjeli po svaku cenu da Nina dođe kod njih, u Požarevcu. I to je bilo, i oni su na to pristali i tako dalje, tako da je to bio sljedeći korak. Nina je proglašena prošle godine najboljom igračicom u Srbiji u seniorskom fudbalu. Iako ima 17 godina. Nema 17 godina. Nema znači, još. sa nepunih 16 godina, to je bilo prošle godine, proglašena najboljom igračicom u Srbiji u Superligi. Dala je 43 gola za jednu sezonu. Neverovatno. Postala je reprezentativka A reprezentacije naše. U istoriji fudbala i sa područja bivše Jugoslavije, ne Srbije, niko nije igrao sa 16 godina u A reprezentaciji. I što je jako interesantno, u oktobru mesecu igra Srbija u sred Nemačke kvalifikacije, znači neprijateljstvo. U ženskom fudbalu. U ženskom fudbalu, u seniorskom fudbalu, u A reprezentaciji. Najmlađa igračica svih vremena i u sred Nemačke daje Nemcima gol. Nina Matejić, da. 2005. godište, februar 2005, znači 17 godina. Tako da, kažem, i svima mladim igračima ili igračicama ili sportistima, nebitno da li je fudbal, košarka i tako dalje, upornost, rad, trud se kad tad isplati. I roditelji treba da podržavaju decu i da se sklone sa strane, da ne gledaju decu samo kroz novac, da unovče, nego treba da se radi i upornost. Ja nisam bio niti veliki igrač, nisam poznat neki ili politika ili šta god, pa sam se izborio u mom menadžerskom poslu trudom, radom, upornošću i tako dalje. I to je sve. Tako da preporučujem svim tim mladim ljudima, deci, da ne treba gubiti nadu, treba raditi i bit će sve kako treba. Da li roditelji, recimo u Nemačkoj, pošto imate dosta iskustva, Nemačka, Holandija, da li roditelji u tim zemljama, s obzirom da mi dolazimo iz relativno siromašne zemlje, da li roditelji u tim zemljama imaju isto nerealna očekivanja za svoju decu ili su ipak prizemljeni što se tiče sporta, ne znam, budućnosti svog deteta ili kako već? Pa ima to svuda. Ja sam bio i u Tursku, recimo na pripreme, gledao sam i u Tursku, ima to i u Holandiji, ima u Nemačkoj. Ne u toj meri, recimo, drugo, ovdje roditelji dolaze na trening, pa i majke se mešaju u fudbal zbog tog deteta, ona hoće da bude i sudija i trener i tako dalje. To tamo ne postoji, jer prvo nemaju pristupa treningu roditelji. Na treningu kad pričam, na utakmici to je drugo priča, sedi tamo na tribini, gleda i to je drugo, ali na treningu nema, u normalnim ili profesionalnim jakim klubovima ne možeš da uđeš uopšte na trening da gledaš. Koji je najbolji, sad evo recimo postoji taj jedan lokalni klub ovde u Palanci, fudbalski, kako vi sad kao menadžer, kao neko ko gleda te talente, koliko bi trebao jedan sportista da ima godina, minimum godina, da biste vi zapazili njegov kvalitet? I šta roditelji da rade, kojim pravcem da usmere svoje dete koji je tek počelo neku tu fudbalsku karijeru, a recimo da ima nekog talenta i da se ističe u odnosu na druge?
Ja preporučujem svim roditeljima i to sam više puta rekao, nešto sam ja neki veliki znalac, edukovao sam se mnogo, video sam mnoge velike klubove šta rade i tako dalje, naučio sam i bavim se tim poslom. Mogu samo da posavetujem sve roditelje da deca, ako pričamo sad u fudbalu, ipak ima razlike odbojka, fudbal, vaterpol ili boks. Ja pričam o fudbalu, ne mogu da pričam o nekom drugom sportu, nisam stručan, ali za fudbal mislim da jesam. Do 13. 14. godine. Dete se vidi da li je talentovano, vidi se i u 8. i u 6. 7. 8. 9. godini, vidi se da on ima talenat, ali to nije pravilo da će on uspeti ili to ne znači mnogo. Preporučujem do 13. 14. godine da se deca bave što različitim sportom. Zbog motoričkih sposobnosti. Jeste. I da odrastaju normalno kao i svako normalno dete. Kao i svaka druga deca. Ne valja, mnogi roditelji su, znam i tu par palančani, tako je pogrešno su radili, vozaju to decu sa 12, 13, 14 godina u Zvezdu i Partizan i tako dalje. To dete treba da ga vozite sat vremena, pa tamo na treningu 2, pa povrat, znači on je ceo dan, svaki dan u vožnji i tako dalje. To će dete da se zasiti i mnogi nisu uspeli. Potrošili su grdne pare, i deca nisu uspjela. Pričamo o tome da je fudbal skup sport. Da ne misli roditelji da je lako doći do Partizana i Zvezde, da je lako platiti trenera i sve te troškove koje oni imaju oko puta, oko svega, to sve iziskuje mnogo odricanja i svega. Sad, da ne bi se dolazilo do tih grešaka, to je upravo ono što vi sad kažete. Kako da iskontrolišu to rasipanje novca, a da ne upropaste dete? Pa kažem, treba trenirati u lokalnim klubovima i raditi možda sa individualnim trenerom. Bolje da provede dete ovde u Palanci ili odakle je, da li iz Plane, Palanke, nebitno. Nema tu neke velike razlike, jer dete treba da odrasta normalno kao i svako drugo dete, da se ne prezasiti mnogo rano putovanjem, u glavi ima Zvezda, Partizan i tako dalje, da ne sagori, to hoću da kažem, a do 14. 13. 14. godine apsolutno je nebitno da li je on u Zvezdi ili u Jasenici, na primjer. Znači, otprilike od 13-14 godina se menja situacija i tu je već potreban drugačiji pristup treningu. Da, to je, nije tu sad neko pravilo da može kaže ona je 13, neko sazri malo ranije, ali 13. 14. godina, tad već posle može da se polako usmerava u kom pravcu ide, da li treba otići malo u ozbiljniji klub. Ne mora to da bude uvek Zvezda i Partizan. Ima masa igrača koji su postali veliki igrači. Evo, među njima je, koje sam ja odveo i Filip Kostića i Tadića. Znači, nisu bili ni u Partizan, ni u Zvezdi. Radnički se ispada u drugu ligu. Vojvodina u to vreme nije bila je među 5 boljih klubova, ali nije bila ni Zvezda, ni Partizan. Znači, ne mora da bude igrač iz Partizana i Zvezde da bi uspeo. To ću da kažem. Treba dobar rad, treba raditi možda individualno nešto dodatno što mnogi treneri, ne samo u Srbiji, ali generalno, ali posebno u Srbiji ili tim zemljama, malo da kažem siromašnijim fudbalskim zemljama, bolje raditi možda individualno dodatno nešto, ko neki stručnjak koji odredi šta treba raditi sa tim detetom, nego kao ajdemo sad svi u Zvezdi u Partizan. Mislim, svaka čast, to su veliki klubovi i tako dalje, ali možda opet i u tim godinama treba ići stepenik po stepenika. I Jugović je došao iz sela, nije on rođen u Londonu ili rođen u Beogradu, tako da uopšte nema težinu da li ste potekli u Zvezdi ili Partizanu ili... Upornost, disciplina i rad. Rad najviše. Rad najviše. Jedno pitanje, pošto sad definitivno ljudi su zbunjeni sa vašim zanimanjem. Ako vi procenite da neko dete ima talenat i da to neko dete može da ostvari neku karijeru i da ste vi zainteresovani za takvog sportistu, da kažem, koji je mlad, da li se vi brinete o
recimo o tom detetu što se tiče pomoći u sportskoj opremi, u ne znam, nekom tom finansijskom delu koji roditelji ne mogu da priušte za svoje dete. Ako se radi o roditeljima koji nemaju dovoljno novca da dete usmere i da ga podignu na taj neki fudbalski nivo. Naravno, ali da vam kažem nešto, imao sam i ja takve slučajeve, imaju mnogi drugi isto menadžeri, nisam za varijante iPhone telefonove, džipove da kupujemo roditeljima i tako dalje, ne. Sve što tiče sporta, da li su to vitamini, da li da ide recimo na neku hospitaciju u Madrid ili u Holandiju, da li mu treba ulošci, da li mu treba ishrana, da li mu treba bilo što god, za napredak, za sport, to da, spreman sam uvek da pomognem i finanski i moralno i svakako, ali nisam ono da kupujem da bi imao igrača, kao da mu poklonim iPhone, telefon, naravno, za rođendan treba pokloniti detu neki poklon i tako dalje, pogotovo ako dete zasluže, naravno, ali pogrešno je to, mnogi su to radili. Potrošili su dete. Ja sam vodio svoju decu, evo sad ih imam 7, 8 i nadam se da će biti možda za par godina, godinu, 2 dana, 3, neki Tadić opet od te 7, verujem sigurno da hoće jednog dana, ali vodio sam tu decu recimo na kampove u Ajaxu. Pa što je neverovatno da doći do tamo. Pa to je bolje ulaganje u tako nešto. Ili da idu u Madrid na kamp i tako dalje, nego naravno ili ako treba i vitamini i sportska oprema i to je prava investicija. I to je realnost, da ne bude nerealnih očekivanja što se tiče roditelja. A ima, kažem, danas mnogo menadžera koji su moćni finansijski, oni kupuju džipove i tako dalje roditeljima. Mislim, ako im je to, ako mogu i ako to pomaže, ja se slažem s tim, ali ja nisam u tom fazonu. Rade, svaka karijera ima kraj. U svakoj karijeri ima lepih i ružnih momenata. Šta raditi na kraju karijere? Imamo primere svetskih igrača, kao recimo Paul Gascoigne, koji je bio neverovatan igrač, na kraju karijere haos i u životu i u svemu, poroci, svašta nešto. Investicije. Ko je najveći neprijatelj fudbaleru na kraju karijere? Da li brokeri, da li prijatelji, da li ko kad završi karijeru, gde investirati, kako završiti karijeru, a da se finansijski obezbedi do kraja života. Što se tiče, eto, bar i njegove porodice i njegove neke okoline. Pa ima više načina, ne treba sigurno ići u neki špekulativnog karaktera investicije, kao što su, ne bih sad voleo da znam ih lično, ulagali u neke bušotine, neke nafte ili gluposti u Brazilu ili šta ja znam i tako je, to su totalni promašaj investicijni položaj. Zašto i dolazi uopšte do toga? Zašto fudbaler nema taj neki, možda je previše zauzet da bi imao osjećaj za investiciju, za nešto, pa mu treba savet sa strane ili kako? Pa možda je zaradio veliki novac, da kažem, za kratko vreme. Jer doktor studira 12-13 godina, pa mora svaki dan da ustane u 6, da operiše možda 10-15 ljudi dnevno i ne zaradi ni trećinu novca kao jedan fudbaler što zaradi za 10 godina. Znači, njemu je radni staž 10-12 godina koje je iole pametan i dođe do neke, napravi dobru karijeru, je mnogo para zaradio, pa onda mnogi se zalete pa hoće još 5 puta više para da unovči, to je obično ide u kontrapravcu. A ima dosta primjera, pa na kraju izgube sve i nema ništa. Moj je savjet, treba u nekretnine je jako dobro ulagati na dobrim lokacijama ili u neku firmu, evo sve više ljudi se vraćaju u Srbiju, jer nije ni zapad više to što je bio. Vi ste došli posle 20 godina, koliko se ja sećam. Ja sam došao posle 78. godine, znači 40 godina. 40 godina. Da. Tako da ima načina i ovde u šta može uložiti čovjek i da ima i lep život i tako da. To je moj neki savjet
Rade, možete li nam reći nešto o vinu? Lepo dvorište, vi ste uvoznik ovog vina za Srbiju. Ja nikad nisam bio ugostitelj, ali pošto takav mi je posao, pa se mnogi posle tih lepih sastanka, ugovora, dogovora i tako dalje, opet se završi u nekom restoranu i prošao sam mnogo restorana u Evropi ili u svetu. Imao sam želju u svom dvorištu da otvorim restoran. A mi smo imali priliku da se uverimo da je najlepši restoran u Palanci. Hvala. A ideja je došla baš pred koronu, da sam znao da će korona možda bi malo odložio. Ideja je bila da otvorimo u svom dvorištu restoran, zato što su mnogi bili u tom dvorištu iz sveta fudbala. Igrali smo fudbal i tako dalje, družili se, roštilj, sve to. Ili igramo fudbal, družimo se, jer ja idem i kod njih i tako dalje. Da su to Nemci, Holanđani, sportski direktori, skauti, treneri i tako dalje. Voli oni da dođu da vide da sam ja rođen i ne stidim se toga, jer ja nisam u Londonu rođen, nego u Palanci. I sve to lepo i onda treba da ih izvedem negde na ručak, na večeru i tako dalje. Malo smo bili tanki tu sa nekom ponudom. Uvek smo tanki ovde u gradu, ali... I meni je došla ta ideja zašto ne bi u tom svom dvorištu. Ime je dobilo po našim taksistima lepo dvorište, jer super i ja kad smo pre tog restorana vozili se i tako je, lepo dvorište kad je pozove, ali to ono lepo dvorište i tako smo i dali ime i tako je. A vino sam istraživao i slučajno imao čast da upoznam tu vinariju iz Kavadarca, iz Makedonije, na sajmu u Dizerofu, a inače obožavam vina i malo se i razumem. Osvojili su 4 zlatne medalje u Dizerofu, na internacionalnom sajmu, pored Španaca, Italijana, Francuza i tako dalje, koje sa cenama su jako pristojni i izuzetno kvalitetno vino. Naravno da ima i boljih, naravno, ali to košta mnogo para, ali za svakog čovjeka može da priušti da kupi buteljku 2 ili tako da popije, što god, roze, belo i crveno. I ja sam zamolio tu vinariju, imao sam, kažem, sreću da sam upoznao tog vlasnika Popova juniora, vlasnika te vinarije. Degustirali smo kod neko naše zajedničko prijatelja u Dizerofu u restoranu. Meni se mnogo osvidjelo to vino i zamolio sam ga, oni nemaju na našem tržištu, jer nije to velika vinarija, nemaju oni taj kapacitet da bi snabdevali ceo svet ili Evropu, a imaju svoje potrošače u Holandiji, Belgiji i Nemačkoj, tako da ih naše srpsko tržište nije nešto ni zanimalo, jer ima dosta naših vinarija. Ja sam ih zamolio i oni su mi dali, ja sam to prethodno hteo za svoj restoran Lepo dvorište, pa sam posle bio malo bezobrazan, pa sam pitao da li mogu da dobijem i etiketu, da napravim etiketu od Lepog dvorišta, i to su mi dozvolili, tako da sam taj zastupnik i uvoznik tog makedonskog vina, ima 12 vrsta vina koje su jako kvalitetni i pristojne cene. I isprobali smo 90% vašeg vina, tako da mogu samo da pohvalim. Rade, ja vam se zahvaljujem na gostovanju, želim vam uspeh u daljoj karijeri i želim vam da otkrijete još talenata, još naših Srba da uputite u svet. Ja nadam se da će iz ovog našeg kraja se pojaviti još neki menadžer da vama osvetla obraz. Ovo je bila emisija Sportski život, naš gost je bio Radoslav Gavrilović, sportski menadžer. Vidimo se u sljedećem podcastu i želim vam prijatno večer. Moje ime je Predrag Veličković.